Moj trenutni problem je neuralgija trigeminus, alergija nutritivne prirode i strašna nesanice, dugogodišnja nesanica. Ja verujem u alternativnu medicinu, dosta toga čitam, ne znam zašto nisam ranije došla, jednostavno valjda sve treba da bude pravi trenutak za nešto. Mislim da je to bilo u pitanju. Jednog trenutka mi je samo to palo na pamet, okrenula telefon, zakazala i došla. Meni je ovo sada drugi turnus. Bila sam pre mesec dana i sada sam došla ponovo. Tako su mi savjetovali i ja sam poslušala njih. Samo oni koji imaju neuralgije znaju kakvi su to bolovi. Dugotrajni, iscrpljujući, neverovatni bolovi. Posle prve seanse meni je već se smanjilo, vremenski su kraće trajali napadi, bili su mnogo manjeg intenziteta i ja sam počela da spavam, ja nisam znala šta znači da se sastavi 3-4 sata neprekidnog sna. To je za mene bila nepoznanica. Ja sada 5-6 sati, nisam nikada bila velika spavalica, ali znate u kontinuitetu da spavate 5-6 sati, to je za mene bila nepoznanica. Znam da je to stari metod, da je opstao toliko hiljada godina, ali pristup koji ima Vitalis prema pacijentima, za mene je to fascinantno. Oni su puni strpljenja, ne rešavaju samo taj problem, nego sve probleme koje im kažete, sve to uključe i to jeste zapravo akupunktura i tradicionalna medicina da organizam uzima kao celinu, a ne pojedinačno, samo da nešto rešava. Profesionalizam njihov, ljudska toplina, meni je to fascinantno, to se retko gde sreće. Za Vitalis znam godinama unazad, koristila sam neke njihove preparate, znam isto preko televizije, naravno, i iz štampe, ali eto, nisam, išla sam na neka druga mesta, iskreno rečem, išla sam na neka druga mesta, pa tu nešto nije bilo nekih bitnih poboljšanja i onda sam odlučila da dođem ovde. Svi koji imaju bilo kakve probleme trebaju da ovo urade. Ja koristim jednu rečenicu kada pričam sa mojim prijateljima i kažem da je meni akupunktura resetovala prosto organizam. Znate, sve je nekako dovela u ravnotežu, da kompletan organizam, svi organi funkcionišu onako kako trebaju, bez obzira na moje godine i na silne boljke koje sam zaradila tokom godina života. Ja se mnogo zahvaljujem doktorki Vesni i svom osoblju koje je ovde, što su mi pomogli u rešavanju ovih mojih zdravstvenih problema.